Kao što znate, premijer Srbije Miloš Vučević izjavio je sinoć da očekuje još jače pritiske u narednom periodu i to najviše oko APA Kim. Kako kaže u Berlin, na sastanak berlinskog procesa... Zvi, kako si rekao, APA? APA Kim. Nisam te razumeo ništa, kaži bre. Autonomna pokrajina Kosovo i Metohije. E, to volim da čujem iz tvojih usta. Znači, ide Vučević u Berlin na berlinski proces, ne ide, kaže, sa strahom, već sa oprezom. Šta će se dešavati sa srpskom imovinom u Gračanici i Štrpcu, na šta ukazuju gradonačelnici iz srpskih sredina? Dodajmo, šta znače sporazumi zlatnog doba i hoće li širom Srbije ponovo biti blokada i protesta zbog litijuma? O tome u analizi štampe jutro se razgovaramo sa advokatima Nebojšom Perovićem i Vlatkom Sekulovićem. Dobro vam jutro, dobrodošli. Da si ti rekao, zlatno doba. Ali ne znam da li je zlatno doba. Dobro jutro, gospodine Perviću. Stari naši drugari. Dobro jutro, gospodine Perviću. Si donao knjigu, izvini, nisam mogao da dođem. Na promociju, snimao sam neku novu emisiju. A, donao je tri komada, ne samo tebi. Svakoga. Vidiš čovjek kako je. Čovjek domaćin, tako da. Evo odmah da vam ovaj... Ovo je za kolegu Perovića. Izvolite, kolega. Zorane, za tebe izvoli. Hvala puno. Hvala, Matko. Nadam se da će ti... Zove se, nismo rekli da se zove Strah i sloboda. Tako je. Dobro. Hvala puno. Je li ima više straha ili slobode? Pa, jedno bez drugog ne ide, tako da. I jedno drugo oslobađa, tako da. Ljudi, ajmo, videli ste... Čekaj, vi ste advokati, morate da nam objasnite ovo. Šta je, je li ovo u redu ili nije u redu? Dva, tri naslova u istim novinama. Za Perovića, ajde. Pa znate šta, zaista, mislim, i do sada i kod vas ovde smo, da kažem, i na vašoj televiziji pričali o tome, ja od početka imam jasan stav o tome, a to je da istraga, optužnica, presuda i odluka suda, da se bavimo nagađanjima o tome šta, kako i gde i o kome, o čemu, ja zaista ne mogu, pogotovo na takvu neku, na takav neki događaj gde dvogodišnje dete nestaje u svom dvorištu. Za početak ono su prvo majku napadali, pa prešlo na drugo, pa na treće, pa imamo tu smrtne slučajeve, imamo u policijskoj stanici, porodice i tako dalje, i tako dalje. Ovo je nešto što je pod celu Srbiju, pa i naš četvoricu ovde i sve žive i svi bi volili da je živa devojčica. Ali i baveći se tako na taj način gde su se po raznim televizijskim sadržajima pojavljivali lica koje su sebi davali takvu slobodu klevetajući jednoga, klevetajući drugoga, klevetajući trećega. Kroz ovaj slučaj negde došlo i do unižavanja ustanove kao što je sud jedne civilizacijske tekovine. Znate, presuda predstavlja jedan mozaik koji mora sve da se sklopi. A onda ljudi su sebi davali da posle mesec dana istrage, čitajući površno vesti na internetu, da izvode zaključke šta se tu desilo, kako se desilo. Više hiljada ljudi iz MUP-a je radilo na tome. Više stotina inspektora je radilo na tome. Sada će se baviti sud, podignuta je optužnica i neka sud na osnovu činjenica i dokaza koji postoje izvede zaključak da li je, ako jeste, ko je i kada, u koje vreme izvršio ako je ubijena devojčica. Sekuloviću, majka priznaje da je išla na poligraf, ali da to ne može se koristiti. Šta znači? Šta, pre svega bi se osvrnuo na ovo što je kolega rekao i potpuno se slažem sa tim. Mislim, ono što meni ovako upada u oči jeste, pored ovoga što je kolega Perović rekao, i ta atmosfera linča koja je stvorena odmah na početku, koja će neminovno na neki način uticati. Govorite o medijima, ja? Pa mislim, nije samo na medije, nego na javnost. I onome koje da su uhvaćene ubice. Na javnost. Ukupno u javnosti je stvorena takva atmosfera. Ne moram. A što se tiče ovoga poligrafa, znate, poligraf nikada nije dokazno sredstvo. Iz prostog razloga što poligraf nije pouzdan. Jer poligraf može da bude neka vrsta, možda indicije, čak ne ni za... da tako kažem, pravosudne organe, nego pre za istražne organe, to je za policiju, jer je poligraf lako prevariti. Nas je na pravnom fakultetu, na krivično-sudskom smeru, još pokojni velikan
naše kriminalistike i kriminologije, Živojin Žika Aleksić, nam je objašnjavao kako funkcioniše poligraf i zbog čega se poligraf ne uzima kao dokaz za sredstvo. Pa postoje tu različite metode kako se može prevariti poligraf. Jedno pitanje, kad smo već kod toga, a je li današnji poligraf i tadašnji poligraf? Uvek je isti, zato što on neke parametre našeg organizma meri. Osnovni problem kod poligrafa jeste taj što postoje ljudi koji jednostavno prirodno imaju kao urođeni neki viši stepen osjećanja krivice i onda oni reaguju na postavljanje pitanja i kada nemaju nikakve veze sa nekim činjenicama koje su bitne za istražni organ. Znači, može da slaže i na jednu i na drugu stranu. Može da i na jednu i na drugu stranu. Zatim, postoje i, da tako kažem, trikovi gde vi povećavate na neki način neprimetno sopstveni pritisak i time dovodite do pogrešne reakcije. Odnosno, on beleži reakciju, ali u pogrešnom trenutku ili na neko pitanje koje vi želite da prikažete kao pravo, a u stvari je krivi odgovor. Vratimo se na ovo, na kraju kraja zna se da je bila gospođa trudna, pa kakav poligraf je trudna žena. Da meri uzbuđenje. Poligraf u srpsku javnost je vratio bivši ministar policije Stefanović. Znači, i pozivanje na poligraf, da je poligraf mera čistine. Ako kažem budalaštine, onda sam pristojan. Ajde, koliko ja znam, ja sam u pravu, optužnica još nije potvrđena od suda, ili jeste? Nisam baš u detalje pratio taj postupak, ali koliko znam, ona je podignuta. Sada, da li je potvrđena od strane suda, to je sad na sudu da isprocesuje. Ali to je procedura. Da, mora biti potvrđen. Zorane, moramo da iskoristimo prisustvo dva advokata, kratko obojica. Da li ste očekivali, pošto je to bilo jedna od tema nedelje, da će ovaj mali koji je izvršio masakr u Ribnikaru svedočiti protiv svojih roditelja? Mnogi advokati su tu omanuli, moramo da kažem. U smislu da su očekivali da ne... On je bio svedok tužilaštva. Pa dobro, ali... Pa ne bi ga tužilac doveo da svedoči da je očekivao da će da brani roditelje. Pa znam, ali bilo je advokata, neka kažu advokati, bilo je oni koji su omanuli i rekli da neće svedočiti. Izvolite, Nebojša. Neću da branim tužilaštvo, ali tužilac uopšte nije znao šta će tu... Tako je. Nego on jednostavno samo predložio u okviru toga. Ako je bio svedok tužilaštva, ja zaista što se tiče sudskog postupka... Kako je došlo? Kako možda dođe neki svedok? Ja oko tom sudskom postupku ne znam ništa. Nisam čitao predmet, nemam nešto, znam samo to površno što je iz ovih glasila, da kažem, elektronskih i štampanih, ali znate, ima i to smo, da kažem, svi negde čitali, neku u slobodnoj formi, neku u okviru svoje delatnosti koju se bavi. Glavna crta psihopata je da su svi drugi krivi, samo on nije ma šta god uradio. I neko ko pobije i učini tako nešto, pa sigurno će dalje širiti krivicu da je neko drugi kriv. Znate, mi u ta oba predmeta imamo... To pod uslovom da se njemu sudi, ali njemu se ne sudi. Nema veze to osuđenju. Znate, nema veze osuđenju. Znači, psihopata u sebi nosi glavnu osobinu. Ovo prenosim od strane psihijatara i psihologa, razgovarajući s njima kroz posao i tako dalje. Znači, za psihopatu su svi drugi krivi, samo on je kriv. Znači, kriva mu je država, kriva mu je narod, kriva mu je porodica, sve mu je drugo krivo, a pogotovo za njegove postupke, ma koji bili. Nevezano sad i s ovim predmetom, svi su drugi krivi. I mi ovde samo i onda imamo nastavak delanja da kaže, ne, nisam ja, nego su roditelji. Ne je on tako rekao, on je rekao, jesam ja, ali me je majka kinjila, da bude šampion, a pritiskala, i na kraju krajeva to ne bi uradio da mi nisu bili dostupni očevi pištolji. Pa dajte sad... Mislim, on je prvo, ceo taj slučaj je jedan nezabeleženo težak slučaj u srpskom društvu. Drugo, to je počinilac tog dela, je maloletno lice, to je i dalje dete, to je čitava tragedija tog slučaja, da je jedno dete svoje školske drugove ubilo, i to jeste. Ovo što kaže i kolega, osobina psihopatske ličnosti jeste nedostatak empatije. On jednostavno druge ne doživljava kao živa bića,
nego ih doživljava kao neke objekte. Verovatno takav odnos ima i prema sopstvenim roditeljima, tako da je teško tu razlučiti da li se radi o neko svesnoj konstruisanoj odbrani ili jednostavno tako što oni njih doživljava. Pa, on nije optužen, ne postoji optužnica za desetostruko ubistvo. On nema šta da se brani, nije stvar kod njega u odbrani. On zna šta je uradio, bio je svestan toga, samo što je maloletnik. Da je punoletno lice, čitav postupak bi drugačije izgledao. Prvo, on bi bio na optuženičkoj klupi, a ne roditelji. Tako da i ceo postupak vezan za roditelje donekle neko nadomeštanje nedostatka osnovnog postupka, a taj je postupak bio vođen protiv dotičnoga da je punoletan. Tako da je ovde jedna trauma iz koje je pitanje kako će srpsko društvo izaći. Jer ni ovaj postupak protiv roditelja, niti ovaj građanski postupak koji se vodi, ne daje odgovore na osnovno pitanje zašto se to sve desilo. Jer bi na to pitanje trebao da da odgovor sudski postupak gde je optuženo lice ono za koje se smatra da je počinilo određeni zločin. Ostavit ćemo još malo u pravnoj materiji kad iskoristimo dva advokata. Trenutno je javna rasprava o izmenama dva ozbiljna i bitna tako, krivičnog zakonika i zakona o krivičnom postupku. Upućeni su to, nadam se. Kako nisu čovječe? Pitanje broj jedan. Da li ste da u tim izmenama se granica odgovornosti 14 manje na 12? To nije u ta dva zakona. Nije u ta dva? Ne, to je zakon o maloletnim učiniocima krivičnih dela i krivično pravnoj zaštiti maloletnika. Dobro. To je treći zakon u okviru krivičnog zakonodavstva. A on se ne menja? Za sada... A šta vi mislite o tim idejama koje se čuju u javnosti? Da se krivično odgovorno sa 14 pomeri na 12? Ili ima zemalja? Ja 11 godina pričam o tome da treba da se briše granica. Od kada su... Da ne postoji uopšte granica. Uopšte ne postoji granica. Od kada su 13-godišnjaci zapalili prosjaka u Novom Sadu 2010. 11. ili 12. koja je bila. Niko nije odgovarao. Da je tada došlo do promene krivičnog zakonodavstva. Znači, Sjedinjene države su najmoćnije i najnaprednija zemlja na svetu. Kogod šta misli, evo ja više volim Rusiju. I može deci da se sudi kao odraslima. Tako je. Imamo u Britaniji na 10 godina su spustili. Znači, prvi put kada se desio zločin sličan ovom u Ribnikaru, sa 14 su spustili na 10. U Kini je 12. Ne razumem zašto se ne bi sudilo nekome koji izvrši, ali ne za sva krivična dela. Znači, nego za teška krivična dela. Znači, mora da se potire ovo što sada postoji od 18 do 21, da ne može maksimalna kazna koja je kod nas sad doživotni zatvor, i mora da se briše. Ako nam se desi nešto loše, mi moramo primeniti onu, kaže, koga zmija ujede i od guštera se boji. I čemu uopšte filozofija oko toga? Koga briga više šta, ko tu šta misli? Znači, odgovor društva mora da bude sledeći. Imali smo jednom 13-godišnjaka, imali smo ponovo, imamo prisutnu inflaciju krivičnih dela, promet opojnih droga od strane lica mlađih od 14 godina i lica od 14 do 16 godina i društvo mora da da odgovor. Naravno, nije odgovor samo u kazni. Kazna je posledica i pokušaj da se pošalje ta generalna i specijalna prevencija. Ali to mora društvo da da odgovor. A to, znate šta? Ta priča je priča od ljudi koji očito žive u svojoj sobi. Znači, zakon mora da prati život. Nije zakon iznad života. Znači, ispada ovako, da se mi klanjamo zakonu i kao da smo pagani. Kao to nam je božanstvo. I tu piše u zakonu i mi ćemo toga da se pridržavamo. Pa dajte. Pa dok postoji, mora da ga postoji. Sjedinjene države, najnaprednija zemlja na svetu, je sudila 7-godišnjaku koji je ubio oca i majku. I tu više ne znam o čemu da pričam. Vlatko, da li Sjedinjene države mogu da nam budu uzor, obzirom da one imaju smrtnu kaznu, ne u svim državama, ali u pola država, recimo, a mi smo u Evropi, hoćemo u Evropsku uniju i Savet Evropske unije, odnosno prosto ne može zemlja da uđe da nema
A da, znate šta? Ima svrhu, kažem. Ja mislim da stvari ne treba posmatrati na osnovu emocije koje izaziva ova tragedija u Ribnikaru. Pre svega neko humanističko načelo nas vodi ka tome da utvrđujemo ako je i odgovornost društva u kome je neki počinilac izvršio određeno krivično delo i mogućnost tog počinioca da se ispravi. Na kraju kraja to je i neko hrišćansko načelo, a ne samo humanističko načelo. Tako da ne bih se složio sa time da treba kao sredstvo odmazde sada ili čak i prevencije ići sa tom odlukom da se preko noći smanjuje granica krivične odgovornosti maloletnih lica. Ili da se potpuno ukine. Ili da se potpuno ukine. I Sjedinjene Američke Države tu nisu, po mom mišljenju, najbolji primjer, jer to je društvo koje, pogotovo u određenim državama i određenim sredinama, ona potpada i dalje pod tu atmosferu linča. Da. Oni uzmu pa linču, to smo i gledali i u kaubojskim filmovima i tako dalje. Ali to je isto tako društvo koje je i ozbiljno postavljalo pitanje smrtne kazne i tamo se možda ta debata i najviše vodi. Evropska unija je usvojila taj humanistički princip da se ne može oduzeti, to jest da država nema pravo, to jest mi nemamo pravo nekome da oduzmemo život, prvenstveno iz razloga što možemo pogrešiti. A takva izvršenje smrtne kazne je nepopravljivo. A nešto smo hrišćani. Pa vidite, mislim, ako bi se tek držali hrišćanstva, hrišćanstvo bi pronašli bi sijaset zapovesti, pričamo o Novom Zavetu, koji bi nas sprečio u tom pravcu da idemo ka smrtnoj kazni. Nego bi uvek išli ka tome da se ljudsko biće može popraviti, a druga vrednost koja se time štiti je pravo na ljudsko dostojanstvo, to jest ne pravo, nego samo ljudsko dostojanstvo iz koga potom proizilaze i sva osnovna prava i slobode. I tu čak i onaj najgori zločinac koji je počinio najgori zločin ima pravo na neko elementarno dostojanstvo. Ako ne zbog njega, onda pre svega zbog nas samih. Jer ako ne čuvamo njegovo dostojanstvo, ne čuvamo ni sopstveno. To deluje filozofski, ali ima jedan strašan film koji često citira, ne znam da ste gledali, Zelena milja, američki film. Upravo se radi o osuđenicima na smrt, Tom Hanks glumi. Gde postoji jedna, jeste s onim krupnim, gde postoji jedna scena gde se jedan zao čuvar iživljava nad osuđenikom na smrt, i ta poruka te scene jeste da taj, i čak i taj osuđenik na smrt ima pravo na dostojanstvo. A on je nevin u suštini bio. U suštini je nevin. Pa ne, taj koji je... Onaj krupni crni. Ne, taj krupni. Druga je scena, ali nije oko njega, nego je oko ovoga. Jeste, strašno. Ajmo na drugu temu. Samo još nešto da ih pitam. Oko izmene ovog krivičnog zakona. Ovo, pošto je ovo analiza štampa, piše ovde sankcije i za podsticanje na kriminal, kaže ministarka pravde. Iz ovog naslova ja zaključujem da do sad nisu postojale sankcije za podsticanje na kriminal. Ili grešim? Pa mislim, nije tako da vam kažem. Ja moram sad da kažem svoje mišljenje, iskoristit ću ovo pogotovo gledanost vašeg jutarnjeg programa. Nije da kažem prvi put u ovih nedelju dana. Ja se uopšte ne podržavam način na koji se sad ovo čini. Znači, prvo mislim da je kratko bilo ovo mesec dana za pripremu nacrta. To je toliko kratko. Pričati o tako ozbiljnim stvarima, to je izuzetno kratko. Znači, ne može do 1. novembra ovo da traje, prvo pod brojem je. Znači, za taj nacrt mi moramo pola godine minimum da imamo da bi zaista sve dobro pretresli i da to bude jedna konačna, ne kažem konačna, jer se ovaj zakon, ali za jedno dugoročno... Jednom u nekoliko decenija. Pa nije. Pa mi imamo u posljednju deceniju imamo sijaset izmena. Pa jeste, mi imamo da se igramo tu kao vi ovde pa ne prelazite baš s teme na temu. A imamo 40 godina do pre neki dan, pa od pre neki dan više nemamo 40 godina. Nego imamo doživotni zatvor, može doživotni, ali ne može 30 godina. Mislim, zaista, to je moje skromno mišljenje kao poslanika prava, počeo od kolege Sekulovića, pa nadalje, mislim da daleko bolje znaju od mene i više. Ali kažem ono što ja mislim. Dobro, znači, nije dobro
ovo sada što se radi. Kao što nije bilo dobro... Požurili smo i mislim da upotrebit ću sad jednu grubu reč, ali da bi se čulo, jer kod nas u našoj zemlji neko se ne čuje, da mi ovo liči malo na krpež. Saglasan sam sa kolegom Pirovićem, zato što meni, odrasli smo i u nekim drugim vremenima. Naprimjer, neko se seća zakona o udruženom radu. Pa rasprava o tom zakonu je trajala 10 godina. Sad, ne kažem da oko svakog zakona treba 10 godina razgovarati, ali za ovako bitne stvari, u tako kratkom vremenskom periodu, donositi određena rešenja koje utiču na živote ljudi, ja mislim da je to poprilično neodgovorno. A je li ima to veze sa, uslovno rečeno, poglavljem 23 i 24 i našim obavezima? Sve da ima, da se razumemo, ja jesam neko ko podržava apsolutno članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Ali, to ne znači da mi treba sad da idemo protiv zdravog razuma. A zdravi razum nam u ovoj situaciji nalaže, kada se radi o ovako bitnim stvarima, da uzmemo sebi vreme i niko nam neće osporiti pravo da uzmemo vreme da dobro razmotrimo kako rešenje treba da se primeni na našu društvenu realu. Nema više pitanja. Ima jedno. Pa nemoj, ti stalno imaš jedno. Pokušavam da nađem gde se... Pazi, zar ti nije neobično da se dva advokata sve vreme slažu? Nisu se oko... Ajmo temu koje se ne slažu. Ček, ček. Pazi, to nam nije do sad bio slučaj. Samo ovo da vas pitam. Ajde bre, stalno, ajde imaš samo ovo. Izmenama krivičnog zakonika od pre 10-15 godine, je li tako? Kad je uvedena tužilačka istraga i... Je li tako? O tome tek da ne pričam. Neću to da pitam. Došlo se do toga da sud nije bio obavezan da utvrđuje istinu, nego je on neutralan koji gleda dve strane, tužioca i branioca, i nema pravo da predlaže nekakve radnje. Ima. A zašto se sad pominje ovde kao sud će ponovo imati pravo da utvrđuje istinu? Dobro, sud... Teško pitanje. Ne, ali čekajte, sudu je zadatak da pokuša da utvrdi istinu. Što kaže jedan veliki pravnik, kaže, pravo je, kaže, slabašan pokušaj čoveka da dođe do pravde. Koliko je naša pravda nesavršena, ono je toliko izraz nas... Naše nesavršenost. Ali gdje piše to da sud treba da utvrdi istinu u sadašnjem... Sud treba da utvrdi određene činjenice, nesporno, odnos pojedinca prema tim činjenicama, na osnovu čega se može utvrditi da postoji krivica ili da ne postoji, u kom slučaju dolazi do oslobađajuće presude. Ukoliko utvrdi da postoji krivična odgovornost, onda utvrđuje koji je stepen te odgovornosti i srazmerno tome određuje kaznu. To je ono što je funkcija suda. Nije funkcija suda da utvrdi istinu. Ko znaš, misliš, šta je metaforički sad da postavimo pitanje šta je istina, završili bi u filozofskoj diskusiji. Istina konkretno. Ali sud i ovo što je... Razjasni događaj, činjenično stanje u okviru nekog događaja. Nije naš postupak akuzatorni u potpunosti. Mi tim izmenama pre 10 godina jesmo uveli neke elemente akuzatornog postupka. Prevedi to na srpski. Pa to je kada, ono, kao u američkim filmovima, kad gledamo suđenje, postoje dve strane i one sada... A sud je neutralan. Nije sud neutralan. Sud je tu da vodi sam postupak. On sluša. Kako bi se poštovali pravila postupka i na kraju on je taj koji izriče sankciju. Porota utvrđuje, sad opet i pitanje koji su postupci, neki put sam sud, zavisi da li sudija pojedinac ili je sa porotim. Stekao sam, izvini, da je ranije bilo da je sud imao aktivniju ulogu. Jeste, to je drugo, to je vezano za istragu, postoji istražni sudija. I onda je tužilac podnese zahtev za predlog za sprovođenje istrage i tako dalje, i onda sud sprovodi istražne radnje i utvrđuje da li tu ima elemenata određenog krivičnog dela. Pa onda se završava istraga, istražni sudija više ne postoji, postoji sudija za prethodni postupak. Šta se dešava u našem krivičnom zakonodavstvu? Mi smo te 2009. 10. 11. stvorili jedan bućkuriš. Malo hibridni sistem. Tako. Znači, mi smo primenili francusko kontinentalno pravo, pravo Sjedinjenih, odnosno anglosaksonsko, i naše komunističko nasljeđe.
I onda od toga se stvorilo nešto, kao pa imamo oružje jednakih strana iz tog anglosaksonskog koje kod nas nikad nije došlo u primjenu. Imate tužilačku istragu, pa ima optuženje, pa sud sasluša na pripremnom ročištu, što li sud posle toga može. Pokušavali smo da stvorimo kroz papir neki brzi put ili hod do razjašnjenja određene krivično-pravne stvari, a pritom su nam sudnice i dalje u jednom očajnom stanju, sudije imaju očajne uslove za rad i tako dalje i tako dalje. I s toga zaključujem da zakone ove treba menjati, ali ste se složili da treba više vremena da bi se kvalitetno provedlo. Ja mislim da treba ovo. Bod hitno se mora zgrade koje jesu renovirane i sad je daleko bolje nego što je bilo ranije, ali i dalje ovoliki, ovako da kažem, ili mali broj sudija ili sudija koje neće da budu ažurne, ajde ne okrivljujem nikog, nego da imamo šta je činjenje u stanje. Znači, mora da se menja i u uslovi za rad. Sudija mora da ima dva saradnika minimum, minimum tri pripravnika, minimum dva zapisničara, svoju sudnicu, svoj kabinet, svaki sudija, i osnovnog i višeg suda. E, onda možemo pričati o izmenama i zakonika, i postupka, i svega živog. Ti uslovi moraju da se stvore, zgrade moraju, znate, treći osnovni sud pokriva veću površinu i veći broj stanovnika od Crne Gore, recimo. Da, zaključujemo ovu temu. I gde je treći sud? Zaključujemo ovu temu. U kakvim uslovima radi treći sud u 2024. godini? Ima i advokata koji kaže prva i najvažnija izmena bi bila da u istoj zgradi ne sede sudije i tužioci. Dobro. I da ne smeju da se viđe. Zorane, možda zaključimo ovu temu ili je ti napravio neki prekršaj? Samo par, onako, sugestija. Prva stvar, i tačno je da je trebalo tu raspravu malo proširiti, uključiti više subjekata kako bi došli do održivih rešenja. Ne sumnjam da je i napor koji je uložen svih ovih godina u unapređenje pravosudnog sistema bio sa najboljom namerom, dajte da vidimo šta još treba unaprediti, poboljšati, nešto ukloniti i tako dalje. Sudije i tužioci i celokupan naš pravosudni sistem za uslove u kojima deluje u smislu ekonomskih, financijskih, ti se ljudi stvarno dobro drže. Oni, većina njih, koliko ih ja poznajem, časno radi svoj posao. Da se razumijem, ja se ne bavim krivicom, tako da nemam nikakvog interesa da služim. Da hvalim nešto tužioca, ali stvarno, koliko vidim s prijateljima sa fakulteta ili srednje škole, to sve ljudi koji su poprilično predani svom poslu i gledaju, tačno. Ali moraju da imaju veće plate. Znači, promjena bitnija je da se povećaju plate tužiocima i sudijama, ne da se menja zakon i pokrivičnu postupku. Pa dobro, da bi se povećale plate sudijama, tužiocima, prosvetnim radnicima. Ne može prosvetni, samo da treba veće plate. Sudstvo je kičma države. Slažem se. Znači, bez nezavisnog suda, nema države, ne može ni jedna fabrika, može 100 ekspa da bude u Srbiji. Bez uređenog sudstva i nezavisne sudije, Srbija ne može da bude jedna napredna i savremena država. Nešto su uradili, renovirali su recimo Palatu pravde. Palatu pravde, pa onda sad izgleda mnogo bolje nego ranije. Tako je, nije da se ne ulaže. Može, jeste, ali da li fali još sudija? Dobro, da bi bile veće plate, treba da bude... Ne, plate bi, mimo svega, pazite, nezavisan sudija je samo onaj koji je ekonomski nezavisan. Znači, ako sudija nema u Srbiji sada, s obzirom da imamo minimalac od 500 evra, prosek neki od 1000 evra, sudija osnovnog suda, pa i tužilac osnovnog suda, mora da ima minimum 3000 evra, ali mora i za sebe i da nosi obaveze. Brzinu rada, brzinu okončanja i svega živa. I onda ćemo da imamo efikasno sudstvo. Kad budemo imali efikasno sudstvo, mi ćemo da imamo zadovoljne građane. Znači, ako Ostojić mene uvredi u emisiji, ja sutra, utorak, predam tužbu i ja hoću za 15 dana da imam zakazano suđenje. Koliko ste imali povoda po tom pitanju? Jer govoriš o parnici? Praštam hrišćanski. Čekam da se vrate. O parnici govoriš. Uopšte i parnici krivica. Ostojiću, molim te da pređemo na drugu temu. Da bi bile veće plate sudijama, da bi bilo zakazano ročište u roku od 15 dana, jel treba da kopamo litiju?
E, hajde, hvala Bogu si prešao. Samo jedna digresija pre toga. Naš postupak, pošto se bavim ne krivicom, nego drugom oblašću prava, građansko, da tako kažem, postupak u Srbiji u odnosu na Italiju, u odnosu na Nemačku je sporiji, ali u odnosu na Italiju, koju dosta dobro poznajem, je primer efikasnosti i brzine. Bolji smo, jel? Ne, bolji smo i to ubedljivo mnogo bolji. E sad, što se tiče ove teme... Da, pa tema koja apsolutno dominira. I od Francuske smo brži i bolji. E, nemojte samo sad da odemo na... Za Francuze ne znam, Italijane... Ako odemo na Kinu, Oštović opet produžava teme. Nije Kina uporediva nego zemlje Evropske unije. Dobro, dobro, dobro. Idemo, postavio vam je pitanje apropo litijuma. Pa to pitanje ima dva aspekta. Jedno pitanje je maltene metafizičko. Da li treba kopati ili ne treba kopati? Da li treba praviti zgrade ili ne treba? Da li treba praviti puteve ili ne? Ovo je advokatski. Da li je naša... Ne, da li je naša aktivnost utiče na prirodu? Pa da, utiče. Samim našim postojanjem utičemo na prirodu. Da li treba sad nas da eliminišemo da bi priroda bila netaknuta? Pa ne bi se baš složio sa tim. Tako da i oko ove aktivnosti pitanje nešto postoji, što može biti korisno, što može pomoći različitim stvarima u smislu razvoja zelena tranzicija i tako dalje. A s druge strane je poverenje da će to biti sprovedeno shodno zakonu i shodno onome što su neki kriterijumi vezani za zaštitu životne sredine, kako bi se uticaj te naše ljudske aktivnosti sveo na minimum, odnosno kako bi korist bila veća od štete, jer štete sigurno ima. I kad govore, na primjer, o poljoprivredi, ispada da je poljoprivreda jedna tako, potpuno neutralna aktivnost sa stanovišta uticaja na životnu sredinu, a u stvari poljoprivreda je ta koja najviše i utiče na životnu sredinu i da je stočarstvo, na primjer, najveći proizvođač štetnih gasova što se tiče bilo koje ljudske aktivnosti, više nego termoelektrane ili automobili. Tako da nisam za te metafizičke, ko što rekoh, pristupe pitanju kopanja litijuma, jednom oboženju, ne znam, poljoprivrede kao jedne aktivnosti koja je iznad drugih ili bolje od drugih. I mislim da jednostavno na to pitanje odgovor principijelan moj lični jeste da, ali moraju postojati postupci, institucije koje mogu proveriti to. E onda dolazimo na pitanje da li su naše institucije u stanju da tako nešto urade, kad imamo raznorazne primere gde se vidi da su one upravo pale na tom testu. Jer da napomenem, Srbija u posljednjih, pa ja mislim 30, ako ne i više godina, nije samostalno razvila ni jedan projekat u toj strateškoj sferi, u smislu prerade ruda. Bor, pa nije Sartid, ni u razvoju, recimo, usisivača, mi idemo danas... Jeste, ali usisivač nije kao ovo, ovo je mnogo kompleksnije. Pa ali u bilo čemu nismo znači, nešto naše pa stvorili. Dobro, ajde, ali imali smo i nekih investicija. Ima i naših firmi koje su ozbiljne rezultate postigli u različitim oblastima u smislu industrije. Ali što se tiče eksploatacije rude, ako pomislimo na najznačajnije, da li je to nafta i gaz, da li je to bor, da li je to gvožđe, odnosno proizvodnja čelika, Srbija nije imala od perioda socijalizma projekat tog tipa. Ovo bi bio prvi projekat te vrste, tako kažem, nakon perioda socijalizma. Tako da je pitanje koliko su naše institucije osposobljene za tako nešto. A kao što rekoh, ja ne mogu da razumem da naše institucije dozvoljavaju eklatantno kršenje određenih pravila i gradnje, i zaštite životne sredine i tako dalje. I sada moramo im verovati da će se ovo sprovesti u skladu sa zakonom. Beograd, na primjer, nema, je jedan od retkih gradova u slivu Dunava koji nema postrojenje za prečišćavanje vode. I sada, u društvenoj svesti, gde to nije bitno pitanje, a ja mislim kao žitelj Beograda, da je to jedno... Prečišćavanje otpadne vode. Otpadnih voda, u smislu kanalizacijalnih voda. Da, fekalnih voda. Znači, nemamo to u Beogradu. I sada mi, sa našom društvenom svešću, gde nemamo... Pa za nije pre godinu dana napalilo li da je onaj rukavac, ja mislim da jeste. To je katastrofa. Recimo, za Beograd to je katastrofa. I sad to nas ne boli, a boli nas šta će biti u dolini Jadra. Razumem i opravdan je strah i za to,
Ali dajte da krenemo, izaći ćemo iz ovog studija na kilometar, dva nam se nalazi Dunav, koji je na ovom delu najzagađeniji u čitavom svom toku. Dajte da oko toga nešto uradimo. Tu se mi dokazujemo koliko nam je stalo do životne sredine. I dokazujemo da baš nije. Je li ovo politika ili stvarno briga za životnu sredinu? Ova teška politika, rekao bih, geopolitika. Ja, što se tiče litijuma, zaista nemam stav. Ja bih hteo da vidim te... Kažete kao građanin, ne kao advokat. Da, govori kao ovdje sam kao građanin, samo sam advokat. Kad se potpiše punomoć. Nemam stav, ali ono što tražim, tražim od vlasti da se svi ugovori obznane. Da iščitamo, da vidimo šta tu piše, ako postoje neki ugovori, šta je to jasno, tačno, precizno, dogovoreno i određeno. A ovo bi se apsolutno složio, sad ceo dan se slažemo, celo jutro. Nadzorna tela naša, to nema veze s vlašću, to ima veze s mentalitetom. Znači, nadzorna tela u našoj zemlji su izuzetno slaba. Da li je to radna, građevinska, bilo koja. Divlja gradnja u ovom gradu je mogla da bude zaustavljena samo na sledeći način. Da se naredi beležnicima da ne može da se overava promet nepokretnosti koja nije uknjižena. I pored toga su zidali narednih godinu dana, ja ih zovem građevinski razbojnici. Zato što nisu imali nameru da prometuju. Ne, oni su, sad je stalo to. E sada se dovijaju na neki način. Pazite, ja ne vidim razliku u štetočini koja izgradi garaže, pa u projektu ima garaže, sagradi garaže i kad prođe sve dozvole, te garaže unapred prodaje stan u zgradi i kaže ovako, odričem se garažnog mesta i onda on ta garažna mesta pretvara u stanove, ukida garaže i onda mi imamo automobile koji su po ulicama parkirani i tako dalje. Znači on šteti apsolutno na odvijanju svakodnevnog života, odvijanju funkcija, samo da završim. Dakle, ova priča o litijumu, apsolutno je u pravu, gospodin Sekulović, je dignuta na toliko veliki nivo, a sve drugo što je isto bitno, mi ne čujemo i ne vidimo. Čini mi se da određene teme koje se u našem društvu stavljaju na prvo mesto, predstavljaju kao procenu, marketinšku procenu, da će to dovesti do preuzimanja vlasti. Znači, mi nemamo opoziciono delovanje u pravom smislu reči. Šta znači opoziciono delovanje? Tamo što vlast čini dobro, da kažemo bravo, to je to. A što ne čini dobro, da kažemo ovo nije dobro, mi ih predlažemo ovako. Pa ovo predlažemo ovako. Mislim da ove stranke, onu matricu iz 90-ih, Milošević, misle da ta matrica važi sada ovde. Ne važi to više. Znači, što više buču protiv Vučića i što više priču i tako to nešto, kod većeg dela građana stvaraju, jačaju odluku, nećete. Znači, jednom ste nas prevarili za 5. oktobar, više nećete. Eto, to je. Dobro, došlo je baš, ali... Krenulo je. S tim se ne bi baš saglasio. Dobro, s tim se ne bi saglasio, ali bi se saglasio s ovom prvom konstatacijom, a to je ne živimo više u vreme pred 5. oktobar. I to mi se čini da opozicija nikako da shvati. Promene se neće desiti na ulici, mislim, možda me vreme demantuje, ali sumnjam. Mi, kako god bilo i sa svim manama i teškoćama i zloupotrebama prvenstveno onih partija koje su bile na vlasti, bez obzira jedna ili druga, neka više, neka manje, ali to je na neki način i relativno, ajde da kažem, prirodna stvar u demokratijama. Mi ipak živimo u nekoj demokratiji. Da li je to ona hibridna, da li je ona ne znam, stabilokratija i tako dalje, ali opet postoji neka mogućnost da se iznese sobstveno mišljenje, da se zbog toga ne odgovara i da se učestvuje na izbor. Tako da mislim da je, razumem demonstracije kao sredstvo pritiska, ali nisu demonstracije mesto, niti ulica mesto
gde treba menjati vlast. Da je bilo sreće, da je bilo sreće, to se ne bi desilo ni 5. oktobra. Nego je jednostavno, Milošević nije hteo da prihvati volju naroda, pa jednostavno nije bilo drugog izlaza iz takvog jednog nacionalističkog režima, koji je suprotan demokratiji po definiciji. Ali da ne zalazimo u to, vraćajući se na nesaglasnost, ajde da malo učinimo dinamičnije, ne slažem se s ovom ocenom 5. oktobra, jer da se to nije desilo. To je, zna se, drugo ja vas pitam, slažete se o tome da nema, da su institucije koje bi trebalo da kontroliraju? Što da pustimo, pusti to. Pa pričamo o litiju. To je već unižaj, evo, to je to opoziciono delovanje. Pustite to. Baš me čudi se od toga. Ljudi, pričamo o litiju. To je nebitno, ajmo, ovo je bitno. Znači, bitno je šta ja hoću, a nije bitno u stvari šta neko drugi hoće. E, to je prisutno u Srbiji. I pitali smo vas za litiju. Pitali smo vas za litiju. I kažete... Pa ako je korisno, nek se kopa. Ne, ne, govorimo o institucijama koje treba da kontrolišu i da... Da, treba da se zapusti što više nadzora. Nadzor, nadzor, nadzor. Tu ste na neki način se opet složili na naše nezadovoljstvo. Ali drugo, hoću da pitam tebe, Vlatko. Ako mi smo i dalje na evropskom putu, i ne samo na putu, nego možda i da budemo članica. O tome ćemo odlučiti kada dođemo, kada završimo put, je li tako? Tako ja razumem. Pošto se stalno pominje put... Put se nikad ne završava, mislim. Pa završava se članstvom. Pa to je jedna opet od faza, posle nastavljamo dalje da se razvijemo. Zar nije poglavlje, odnosno klaster gde je ekologija, koje je otvoreno, zar se ono može zatvoriti u budućnosti, a da se litijum kopa na način koji uništava životnu sredinu. Zar nije naš evropski put garancija te kontrole o kojoj Perović priča samo... Dobre, pusti, ostaviću klastere. Običan narod nema pojma šta je klaster. On sam po sebi nije garancija. Pa sam po sebi naš evropski put nije garancija da ćemo čuvati životnu sredinu. Jedna stvar, ja se iskreno nadam da mi nećemo ući u Evropsku uniju sa prljavštinom koja nas okružuje. Ja sam, na primjer, juče sam išao u Kuršumliju sa socem. Stepen prljavštine po toplici je užasno. Ja se iskreno nadam da neće biti potrebe da nas neko tera, nego da ćemo zbog nas samih početi više da vodimo računa o životnoj sredini. Pa da je to moguće, pa to bi se desilo već. Znači, neko mora da nas teraš. Pa dobro, ali ajte i same sebe da teramo u tom pravcu. Ajde same sebe da nateramo, da počistimo te reke, da ne bacamo smeće, da ne bacamo kese kako nam pada. Zbog čega mi, na primjer, nismo uveli sistem sada, kao što postoji u svakom gradu Evropske unije, ono diferencijalnog skupljanja smeća. Pa plastika, pa ovo, pa ono, razdvoji se. Zašto? Da bi se lakše ponovo upotrebilo. Kod nas takve svesti jednostavno... Pa dobro, ali jasno je, izvini, da bez toga mi ne možemo da uđemo u Evropsku uniju. Kopali, ne kopali? Ne, ne, možemo. Kopali, ne kopali? Možemo, ovako, možemo. Može, ako... Znači, postoji ministar nadležan za tu oblast. I sad, da li je taj ministar lenčuga, koga ništa ne zanima, ili hoće tu oblast koju je preuzeo da pokriva, da kaže, znate šta, predsjedniče vlade, predsjedniče republike, gospodo poslanici, kolege, ja sam u svojoj oblasti uočio da fali to, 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 i moramo to, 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 to. Ja to još nisam čuo ni jednog ministara koji je vezan za životnu sredinu. Znači, imamo samo neke priče, pričine, imamo teške lenčuge i moramo da ih nazovemo pravim imenom, da kažem. I onda kad stvari nazovemo pravim imenom, tu je pogrešno delovanje opozicionih stranaka. Znači, oni pričaju protiv Vučića. Evo, ja ne dam protiv Vučića.
Evo javno ću da kažem da sam glasao za njega na posljednjim izborima. Ali nisam za pola ministara u vladi koji su katastrofa. Izvini, a otkud ti ministar u vladi? Opoziciono delovanje mora da bude usmereno prema svakoj oblasti. Otkud ti ministar u vladi? Kako? Predložio ih je. Mandatar. Vučić. Tako je. Pa ne znam, Vučević, ko je? A napadajte ministre, pa ćete možda onda lakše srušiti Vučića. Nemojte sada, samo čas, da li predsjednik, uopšte ga ne branimo. Verujte mi, ne znam, usijasit do sada ovih, iako kažem javno sam ovo rekao, znači kajem sam iskren, ali za sijasit situacija sam kritikovao ono kad mi je dostupna javna reč. Ali dajte nam oblast po oblast. Da li nam je dobro ministarstvo pravde? Da li nam je dobro ministarstvo za zaštitu životne sredine? Da li nam je dobro ministarstvo građevine? Pa prozivajte tog ministra pa nam recite šta tu treba da se radi. A ovo, na juriš, na oruk, ua litijum, ua ovo, ua ono, zato smo tu gde smo. A zdrave države, bez zdrave opozicije nema. Pa zar je moguće da gospodin Sekulović, koji nije, ja mislim, politički aktivan, nisam ni ja, da mi više sada iznosimo nekih stvari koje su bitne za društvo, nego recimo pola ministara ili pola ljudi iz opozicije. Znači, tu nešto ne valja. E sad ću da vam kažem šta ne valja. U Srbiji ne valja izborni sistem. Znači, izborni sistem dovodi lenčuge za ministre, za predsjednike opština koji posle ništa drugo ne rade, nego misle samo u svom džepu. Lajko, ti je lako. Ako nema dobre opozicije, ako nema... Skreće s tebe. Pa mi smo novinari, postavljamo pitanje. To je ta opozicija. Ja sam opozicija dok mi odgovara da sam opozicija. Kad treba da sam prava opozicija, izvini, nisam. Ako opozicija tako slaba, slažeš se, pretpostavljam, i ti si uputio kritičke reči na opoziciju. Pa za nije onda... gospođa von der Leyen i Evropska komisija najveća opozicija tim ministrima koje Perović kaže. Ja stvarno ne mogu da prihvatim. Na neki način da, u smislu kontrolnog mehanizma. Ali opet je odgovornost najveća na onima koji vrše vlast. Nije na opoziciji. Mislim, opozicija nema ovoga instrumenta. Završava. Ali na ovima je odgovornost za sve ono što je. Ali ako je slaba opozicija, zar nije dobro što imamo Evropsku uniju? A to važi za sve zemlje Evropske unije. Na kraju krajeva vlast ima, na primjer u Italiji, nije opozicija samo opozicija koju imaju, nego jesu institucije Evropske unije. Ne mogu da verujem bilo kom iz Evrope da želi nama dobro za bilo šta ako nam otima 17% teritorije. Hvala.